Pues no, no tengo personas, no me piso de tan extra. Y grat, pues real. Se da un poco de muy. Inferno Dragon. Hog Rider. Golden Barrel. Arrows. Skeleton Army. Wizard. Mirror. Evil Kid. Tačím bio sam koristio dek PZ Rosa, pa sam onda slučajno izbacio jednu kartu, sad ne znam koju sam kartu koristio, onda sam ne ubacio Rosa, ovaj dek koristio. Više nijem jedan legendari. Sedma sam Marine, osmi level. Ajmo sad da odemo da odigramo jednu. Stavit ću ovo do sotera. Evo sad igramo prvi battle. Ajde učitaj se. Igramo isto protiv Rike koji je u osmi level. Znam se, znači, znam. Ko da sam znam. Šta je ovako ostekao? Ne vidim sam miru, tako. Ko bi daro miru? Šta je ovo, što je ostekao? Nećem potom to. Ja sam da to vidio. Na, sad ću mi kupiti.
to bilo to i